Wow, to je zlatni avion, neverovatno. Sve jasno, to je Liv, super bogata, zlatna devojka. Ona voli sve što sija, što je skupo i kraljevski lepo. Dobro došla. O, ko je to? To je Molly. Isto bogata, ali srebrna devojka. Njen stil je hladan, moderan i blistav. Danas će Liv i Molly pretvoriti svoje kofere u prelepe mini sobe za lutke. Hajde da vidimo čija će soba ispasti bolja. Ja počinjem prva. Moj kofer će biti zlatan i jako skup, jel vam jasno? Sve mora da izgleda predivno. O, lutko, odlučila si da mi pomogneš? Odlično, baš ti hvala. O, ova zlatna boja je prelepa. Divno, ja sam oduševljena. Šta? O, ko to kuca? Moram da otvorim svoj kofer. Lutko, šta ti je? Nemoj da plačeš. Sad ćemo i mi srediti naš kofer. Vidiš šta imam? Ovo je srebrna tkanina. Zalepit će ovdje. I ovdje. Odlično. Vidi, sve je tako lepo. Tu ću staviti pregradu. A ti okači sliku. Divno. Dodat ćemo još tepih i super. Vreme je da stavimo nameštaj. Ovdje možeš da se sređuješ. Okačit ću srebrne disko kugle. A tu će biti tvoj krevet. Sve je tako lepo. Stavit ću ti 2 jastuka. I eto, tvoja spavača soba je spremna. Drago mi je što ti se sviđa. Šta? Ona je već sredila spavaču sobu? Kako to? Moramo i mi da se ubrzamo. Stavit ću tepih, stočić sa ogledalom i također krevet. Ali moj krevet će biti mnogo lepši. O, da. Naša soba je divna, zar ne? O, šta je, lutko? Šta radiš? Tako si smešna. Dobro, shvatila sam šta želiš. Hajde, silazi. Uzet ću svoju zlatnu cipelu i napravit ću od nje divnu roze leopard fotelju. Jesi zadovoljna? Dobro je. O, šta tu radiš? Ja sam počela da opremam garderober. Moja lutka ima puno modernih stvari. Gledaj, to je divno. Pa šta? Moja lutka također ima svoj ormar. Čak i 2. Eto, mi nismo ništa gori. Pa šta? Šta još da spremim? O, znam! Stavit ću ovdje plavi tepih. Okačit ću zavese. A zatim staviti stolicu i eto! Uživaj, lutko! A ja ću nastaviti. A dodat ću malo ukrasa. I okačiti luster. A ovdje će staviti kamin sa svećom. Sad ću da je zapalim. A da, kako lepo. Šta? O ne, ovo nisam planirala. Jao. Ups, tako vam i treba. Lutko, pretvorila si se u vatrogasca? Tako si hrabra. Spasila si našu kuću. Svaka ti čast. Jao, tako su smotane. Okej, sad ću ja da sredim sljedeću sobu. Stavljam tepih, sliku, fotelju, ormar sa knjigama i zlatnu polugu. Nemoj da se smeješ, to još nije sve. Od zlatne poluge ću napraviti tvoju statu. Eto. Šta? Lutko, gde si otišla? O, evo te, kupaš se. Ups, izvini, nisam htjela. Okej, vreme je da i ja napravim kupatilo. Srebrna WC šolja, veš mašina
Smiješna slika i korpice sa prljavim vešom. Eto! Šta je, Lutko? Ne sviđa ti se miris? Žao mi je. Šta još da napravim? Očigledno nešto nedostaje. Lutko, možda ćeš mi ti reći? Aha, želiš bazen? Dobro, to nije problem za mene. Dakle, uzet ću svoju zlatnu flašicu i sipati vodu. Šta? Ali gdje sva voda? Šta da radim? Uzmi ovo. Šta? Luk? Ali šta će mi? O ne, moje oči. Sad ću početi da plačem. To je baš ono što mi je trebalo. Napunila sam donji deo kofera i sad moja lutka ima bazen. To je divno. Ajde, Lutko, uskači. Jupi! Baš mi je drago što ti se dopada. To je tako slatko. Hvala ti puno. Ne, što si mi dala ovaj luk? Sad ću ja početi da plačem. Dobro je, prošlo je. Šta je, Lutko? Želiš da ti opremim klizalište za skateboard? Naravno, to nije problem. Sad ćemo stvoriti opremu specijalno za tebe. Izvoli, sve je spremno. Sada možeš da se vozaš. Tako si cool. Svaka čast. Wow! Ovo je bilo baš dobro. I ja tebe volim. Naše kuće izgledaju prelepo. Moja srebrna kuća tako moderna i brutalna. Sviđa mi se bukvalno svaki detalj. Sve tako sjaji. Divno. Iskreno i ja bih voljela da živim u takvoj kući. A vi napišite svoje mišljenje u komentarima. I posebno me zanima koja soba vam se najviše sviđa. Ok, a sada pogledajte moju kuću. Svaka soba je bukvalno savršena. Sve je tako skupo, luksuzno i zlatno. Ne mogu da se nagledam. Svaki detalj je kao remek delo. Sve je savršeno. Blago moje Luki. Gledajte kako uživa. Postalo nekako dosadno. Imam ideju. Hajde da organizujemo koncert. Imam scenu. A ja imam muzičara. Evo ga. Hajde, odsviraj nam nešto. Što se dešava? Šta je ovo, neka magija? Gde smo to mi? Ne mogu da verujem. Mi smo se preneli kod muzičara na scenu. Wow, hajde svi da plešemo. Tu je tako zabavno. Dok nikoga nema, ja mogu da opljačkam ove skupe kuće. Ovaj kofer je tako težak. Sigurno puno košta. Šta se dešava? Ko je to? O ne! Pusti me, glupa lutka! Otkači se! Wow, gledajte takve velike kućice za lutke. Bella obožava sve zlatno, a Susan srebrno. Sjajno! Hajde da počnemo da sređujemo vaše kućice za lutke. To će biti tako lepo. Dobrodošli! Ostanite sa nama, a bit će zanimljivo. Brat, hajde naruči bilo koji dizajn. Zlatni kristali.
Izgledaju sjajno na krovu. Hajde da još stavimo na krov slatku pticu. Odlično. Ovdje će biti ram za prozor. A između spratova ću okačiti ovaj lanac. O, kako divno. Susan, a šta si ti smislila, jeli? A ja imam divan krov od srebrnih poluga. Izgleda prelepo. Da, baš sam zadovoljna, lepota. A tu će biti prozor. Da, ovakav. Ovdje ću dodati što više cvjetića. Uf, kako je lijepo. A dakle, završili smo prvi zadatak. Super! Jo, šta me tako zaslepljuje? I mene, ne razumem šta je to. A, tačno, pa to je moja lutka dojahala na svom konju. Tako je lep. A njemu je definitivno potrebna ograda i svoje mesto. Sad ću to spremiti. Hajde da napravimo zajedničko mesto za naše životinje. Što nije u redu? Pobrkali smo telefone. Dakle, ja imam srebrni deo ograde. A ja zlatni. Stavit ću još zlatne prepreke za mog konja. A ja ću sipati vodu za tigra. Da, moja lutka ima tigra. Jo, šta to rade? Zavrtelo mi se u glavi. Ojoj. Tačno, smislila sam. Hajde da napravimo ljuljašku. Tigar i moja lutka će moći ovdje da se odmaraju. Tu ću staviti posudu za vodu i hranu za tigra. Kakva lepota. Da, jedi, dragi. Sad se smirio. Nisam znala da je bio samo gladan. Dobro je. Gledajte kako mu je zabavno. Wow! Konj i tigar su se sprijateljili. To je baš slatko. Divno. Predobro. Zapalit ću sveću. Odlično. Bacit ću je u sobu. Gledajte kakve lepe tapete. Okačit ću slike moje luke. Tu će biti kolica za kafu. A šta je ovo na ovoj slici? To je kozmetički set. Treba mi. Stavit ću ga ovdje u ćoše. Jo, izgleda prelepo. Idemo dalje. Čekajte, šta će mi pauk? Ne, bre, sklonite ga. Da, ove zavese mi trebaju. Ovdje se može napraviti frizura. Wow, gledajte, moja lutka već nosi poklone. Hajde da otvorimo jednu kutiju. Wow, gledajte. Treba napraviti mjesto za nakit. Da, to je tako lepo. Ovdje moja lutka može postati još lepša. Savršeno. Dakle, hajde da počnemo da se šminkamo. Osvežit ćemo koruž. Da. A tu možeš popiti kafu sa bombonom. A ovdje izabrati nakit za događaj. Čak se i frizura može napraviti u tvojoj kućici. Predivna si. Da. Što to radiš? Prestani! Nemoj da se ponašaš tako. Sad ću da ti napravim garderober. Ovdje će biti sve tvoje odevne kombinacije, ogledalo i sto sa stolicom. Tu će biti krojačka radionica i obavezno nam treba tepih. Tako je lep. A sad ću da izvučem plavu tkaninu. Od nje će ispasti odlične zavese. Da. A tu će biti kabina za probu. A ovdje soba za snimanje odeće. Da, uspela sam. Sada možeš da izabereš outfit. Ili, na primjer, da ga sama sašiješ. Hajde, lutko, pogledaj svoje
novu sobu. Kako ti se sviđa? Ova haljina je predobra, da. A sada možeš da izabereš neki aksesuar. Tašnica je super. I naravno, vreme je za snimanje. Wow, skupila si 1.000.000 pregleda. Bela, jesi li videla ovo? Šta? Ne zanima me, trenutno sam zauzeta. Dakle, nacrtala sam skicu sobe. To će biti spavača soba. Ovdje ću staviti presto. A za vrele dane nam treba lepeza. Ovdje ću okačiti ljuljašku. I treba mi živo cveće u kući. Kakav miris. Wow, sve izgleda predivno, svaka mi čast. Sada moja lutka ima mjesto za odmor. Sviđa joj se. Da, uživaj, draga. To je sve za tebe. Kako slatko. Da, možeš čak popiti piće, imaš svog ličnog konobara. Čekajte, šta je ovo? Helikopter? Ali šta on radi ovdje? Ne obraćaj pažnju, to je helikopter moje lutke. Sad ćemo napraviti još nekoliko soba. Tu će biti spavača soba. Da. A sad će biti trik. Gledaj pažljivo. I eto, fotelja. Stavit ću je tu. A ovdje će biti lepa lampa. Okačit ću i televizor. A ovdje ću staviti ležaljku i časopise. Super! Moja soba izgleda predobro. Uspela sam. Sada moja lutka ima puno predivnih soba. Moći će svuda da se odmara i da se opusti posle teškog dana. Fenomenalno! Vidim da je moja lutka oduševljena. To mi je najbitnije. Da, svaka mi čast. Ponosna sam na sebe. Bravo. Ali to nije sve. Sad ću vam pokazati trik sa nestajanjem. Šta? Susan je stvarno nestala? Pa dobro, neka je. Ja ću staviti štafela ovdje. Tu će moja lutka moći da crta. A ovdje će biti njeno tajno blago. I hajde da napravimo jednu sliku. Eto, sedi. I možeš krenuti da stvaraš. Divno. Kakva je to buka? Šta se dešava? Ups, izvinjavam se. Ja sam ovdje zakucavala kristal. Baš je lepo. Ovdje ću staviti jastučiće. Wow, cool. Sve je tako lepo. Baci kocku. Zašto si me tako jako udarilo? Jao, baš smo se potrudile i napravile savršene kućice za lutke. Svaka nam čast. Da, potpuno se slažem. Svaka kuća izgleda prelepo. Iskreno, čak sam se malo i umorila, ali vredelo je toga. Sada naše lutke imaju divne kuće. Svaka je tako lepa i tako jedinstvena. Fantastično! 100%! I zaista ne mogu da verujem da smo sve ovo napravile same, bez ikakve pomoći. Možemo da budemo ponosne na sebe. Da, mi smo pravi majstori, ali ipak trebalo bi da odlučimo čija kuća je bolja. Dobro, hajde da pitamo gledaoce. Da, napišite u komentarima čija vam se kuća najviše dopada.